Ovo je tema o kojoj se jako malo priča i kad realno pogledaš, pogotovo na našem podneblju, sasvim je logično da se ljudi stide činjenice da imaju ozbiljne probleme sa pornografijom, masturbacijom, ne daj Bože erekciju. I osim da drugi to saznaju, velika većina se stidi od sebe sama ili neće sebi da prizna da ima problem, a onda to nastavlja da upropašćava život polako i sve jače i često čoveka ubaci u jako duboku rupu iz koje je teško izaći, ali je još teže sigurno biti u njoj. U ovom videu se bavimo lošim stranama masturbacije i gledanja pornografije, kao i stvarima koje je važno imati na umu da bi se problem izbjegao ili rešio. Pre svega, krkni taj subscribe jer će YouTube vrlo verovatno da i ovaj video sakrije kao i onaj prethodni na istu ovu temu. E i da, nemoj da budeš ortak koji će da kaže da njemu ništa ne smeta što masturbira 3 puta dnevno i da ti je lepo sa svojim mozgom koji sve vreme na umu ima Lisu Ann, Kendru, Kiru, Emu i ostale imena koji su izmišljena za pornografske potrebe. Važi. Prošli put kada sam napravio klip na ovu temu, dosta njih se javilo sa komentarima ili pričama kako ja ako bar jednom dnevno ne masturbiram, ne mogu da živim po ludeću, ja ga odmah pitam da li si probao da 7, 10, 30 dana to ne radiš, kaže nisam baš. Šta si ti sad doktor i za to, kao drži se treninga, ja takvima predlažem da odmah odustanu od ovog videa ili da se pretvori u nekoga ko je došao da gleda ovaj klip, da bi se na neki način unapredio, da bi bio bolje ljudsko biće, da bi optimizovao svoje performanse, da može da pomogne sebi i drugima, hvala lepo. Na samom početku želim da malo popričamo o samom mehanizmu navlačenja na pornografiju i masturbaciju. Suština svakog muškarca, uz naravno preživljavanje, je reprodukcija i ako je sa njim hormonalno sve u redu, muškarac će biti u potrazi za hranom i partnerkom jako preduzimljiv, dominantan, odlučan. Kada se ispuni dati cilj, to jest reprodukcija, luči se ogromna količina hormona dopamina odjednom, naravno zaslužno, i kad se to desi, primarne osobine koje su neophodne za lov, odbranu, samoodbranu, dokazivanje, dominaciju, nestaju ili se smanjuju na neko vreme. I to naravno sa razlogom. Čovjek je ispunio svoju suštinu i normalno je da sada malo odmori, tako je to priroda namestila. Ali gdje je tu zez? Pre svega u tome što naš mozak nema pojma da li smo mi našli stvarnu partnerku, da li smo mi uradili sve redom od udvaranja, osvajanja kako treba, ispunili svoju suštinu ili smo otišli na svoj omiljeni sajt, promijenili nekoliko partnerki i odlučili se za svima dobro poznatu Desanku Šakić. Znam da je znaš. Dopamin koji smo na taj način izlučili pre svega je nezaslužen, a uz to došao je jako brzo, došao je jako lako, što naše mozgu signalizira pre svega da to tako može, a onda i da bi trebalo tako da ide i da treba da se okrene tome jer je on ispunio time svoj cilj, a dakle ne treba da se okrene prirodnim forama za lučenje dopamina koje su sve do jedne takve da traže vreme, zalaganje, napredak i slične stvari. Znači sa dopaminom najbitnije nema brzaka i nema nezasluženja. I ovo kada saberemo je prvi najveći problem navlačenja i on se nekako projektuje na sve sfere života. Zbog njega preduzimljivo za sve vrste životnih projekata opada, koncentracija je mnogo lošija, disciplina postaje nešto sasvim drugo, ne zove se više tako i to je samo početak. Problem koji je svima verovatno odmah na drugom mjestu, o kom se najviše ćuti, je problem erektilne disfunkcije i libida. Ako svakodnevno stimulišeš sebe gledajući sajtove i svojom rukom, sve se više navikavaš na to da to tako radiš i sve ti je teže da se uzbudiš u nekim normalnim okolnostima, što je logično. Sa jedne strane tu su ti najveće porno zvezde koje su uložile 100.000 evra u sebe, vežbale da rade ono na što se najviše ložiš, uvek su dostupne, sve je predvidivo, sve je sigurno, a sa druge strane su ti one normalne devojke i žene sa kojima sve moraš da zaslužiš, objasniš, naučiš, održavaš i tako dalje, sve ide prirodno. Dakle, ti se navikneš nešto što nije baš prirodno i onda te ovo prirodno, što ide malo sporije, i što ide malo drugačije, više i ne uzbuđuje toliko, a i sam dodir druge osobe može da ti postane čudan. I sad ti to iskombinuj sa već napravljenim problemom sa dopaminom o kojom smo pričali i shvati da ćeš jako teško imati motivaciju i želju, između ostalog i da upoznaješ žene, jel tako? A kad se to desi, verovatnoća da ćeš imati normalnu erekciju je mnogo manja i svaki sljedeći put je manja, pogotovo ako ti se u glavu uče razmišljanje da ćeš možda da podbaciš. Ili kad podbaciš, pa onda sljedeći put razmišljaš jao samo da mi se ne desi, pa se desi, zamisli posle 10 puta kako je. Sve u svemu, u ovom trenutku već mogu da kažem da u ovoj priči imam dosta podataka, dosta mladih ljudi mi je pisalo da imaju ovakav problem i ja sam svakoga savjetovao da se odrekne pornografije i masturbacije na 15, 20, 30 dana i ono što mogu da ti kažem da je 90% njih problem rešilo na ovaj način.
sreća ogromna što je ovo mehanizam koji se oporavlja, a neke metode za oporavak čućete na kraju videa, pričat ćemo još malo o tome. Sljedeći problem koji je jako često u ovoj priči koju pričam u ovom videu je da čovjek zastrani. Oni sa najozbiljnijim problemima sa masturbacijom masturbiraju i do 30 puta na dan. 30, brate. Kako to urade, ja ne znam, ja sam siguran da im nije baš lepo, pogotovo od 3. do 30. puta. Ako mi ne veruješ, pitaj malo Google za te stvari, sve će da ti kaže, zgranućeš se i ti. Osim toga što je lako zastraniti i totalno se kao narkoman navući na masturbaciju i taj brzi dopamin, čovjek može da zastrani i na neke druge strane pa da krene da uznemirava koleginice na poslu, prolaznice na ulici ili u prevozu, ili da jednostavno masturbira na mestima gdje to može da ga košta ugleda, slobode i tako dalje, možeš totalno da prskaš. Sad dolazimo do još jednog aspekta problema, a on se javlja kada su ljudi u vezi, pogotovo u godinama kada se dobije dete, ili se pari jednostavno ono naviko jedno na drugo, dugo su u vezi ili tako nešto, i onda još muškarac zbog pornografije, masturbacije, totalno izgubi interesovanje za svoju partnerku, teško mu je da se uzbudi bez pornografije uopšte. To realno može i često se dešava da rasturi brak, da rasturi zajednicu, pogotovo ako su ljudi zatvoreni. I na kraju, naravno, treba spomenuti i loš osjećaj i depresiju, oni su sve prisutni, brojni su slučajevi momaka koji se bore sa ovom zavisnošću i kada svakodnevno u nekom trenutku ipak ne uspeju, kad podbace, osjećaju se mnogo jadno i depresivno, pogotovo ako se bore aktivno sa ovim problemom, a ipak ono u stanju niže svesti podbace. U suštini, što problem duže traje i što više problema nastaje zbog tog glavnog problema, to je depresija veća, jel' tako? I sad kad sam naređao potencijalne probleme, kad sam objasnio sam mehanizam navlačenja, još želim da dodam da ovi problemi uvijek dolaze u kombinaciji, ko Drakule, Burazero, dakle imaš pomalo od jednog, pomalo drugog, pomalo trećeg, a ovaj ti je najveći. I uopšte to nije naivno. Jako je važno otkriti stvari na vreme, biti otvoren, imati realan pogled na njih, realan pogled na sebe. To je vrlo važna stvar. Nemoj da budeš dakle u fazonu ovo neće mene, nisam ja taj, rešit će se samo ovo. Teško će da se reši ako ne preduzmeš korak. Kada pričamo o stvarima koje rešavaju probleme, opet ću da pomenem abstinenciju od 7 do 30 dana. Najbolja stvar. Nije lako zaprobati, ali siguran sam da mnogima može da pomogne. Ko može da pobedi sebe i da uradi to na taj način, to je nešto najbolje. Posle samo 3 dana obećavam nov nivo energije, preduzimljivosti, motivacije, libida itd. Možeš da instaliraš softvere koji blokiraju pornografiju, možeš da napraviš sebi podsjetnike da ne želiš više da imaš tu slabost ili da tu jednostavno ima nekoliko koraka da stigneš do toga da se osvestiš. Uz to, naravno, dobar savjet su i dobre dnevne navike, dakle, mislim na one koje čoveka vraćaju sadašnjost, na visok nivo svesti, meditacija, što manje vremena ispred ekrana, pogotovo na društvenim mrežama. Zatim, naravno, kvalitetan i redovan san, da se ide rano na spavanje, ne da ostaješ do 3 ujutru kad ne znaš šta radiš, trening isto tako. Za one koji mogu da se otvore, dobro je naravno i uključiti nekoga u problem. Da li je partnerka, da li je partner, prijatelji, svakako je dobro imati nekoga kome može da se pohvališ, ko može da te pohvali, da te podrži i da s nekim podeliš problem, da ti digne odgovornost. To je to. Toliko od ovog videa, drugari, nadam se da mi je ova priča korisna i da će YouTube da je vidi tako, a ne kao prošli put da je ukine vidljivost i monetizaciju. Monetizacija nije bitna, vidljivost je bitna. Siguran sam da o ovim problemima treba pričati što više jer se sve danas jako brzo menja i neke grane privrede poput pornografije nemilosrdno idu za novcem, gaze sve pred sobom, a mi ne stižemo uopšte da osvestimo da neke stvari nisu nikako dobre za nas ili nemamo dovoljno vremena da to ono naučno dokažemo, ali ovo je toliko očigledno. Pogotovo ako želimo da budemo superhumani, moramo da pazimo na ove stvari. Toliko od ovog videa, drugari moji dobri, pozdravljam vas, binđujte malo po kanalu jer ima svašta zanimljivo, a mi se vidimo ovih dana u nekom novom videu. Ćao, čao!